Bude li problema sa dovoženjem respiratora, sam ću da sednem u avion i da odem da vadim iz našeg magacina pa da vidim ko će da me spreče da se vratim sa tim respiratorima. Kako mislite sami da sednem? Evo sad vam ja to obećavam. U vladin avion? Ne u vladin, nego u Air Srbijin avion. Dobro. U Air Srbijin avion lepo sednem, odem tamo gde mi imamo respiratore i počnem da ih unosim u naš avion. Pa da vidim ko će da me spreče da ih unesem.